Danas je petak, sutra i preko sutra je Sava slobodan, tako da planiramo da idemo negde. Ja bih voljela da jedan dan bar iskoristimo i odemo na plažu. Nadam se da neće biti previše toplo. Mislim da je oko 36 stepeni sada za vikend. Ali u svakom slučaju, jedan dan ćemo sigurno ići na plažu, a drugi ćemo možda ići u jedan, nije zovrt, nego više kao neki park sa životinjama, ne znam nije tačno. Videla sam to na Instagramu i blizu i ovde, tako da smo mislili da i to posetimo, da Doroteja vidi životinje jer je opsednuta životinjama. Sava je stigao sa posla danas malo ranije i ja ću sada da pripremim sve što nam je potrebno za sutra. On je otišao dole na bazen sa njom, tako da idemo zajedno na pripremu. Kupila sam kukuruz, Doroteja i ja obožavamo kukuruz, tako da sam stavila da se kuva. I sada prelazimo na sečenje voća. Kao što vidite, ovde sam spakovala svo voće koje ćemo nositi. Bićemo tamo ceo dan, tako da sam se, ja se nadam, dobro opremila. A ovde pravim sada sendviče, pravim pesto sendviče. Pošto ovde pršutu ne možete kupiti, napravit ćemo verziju bez pršute. Tako da stavljam ovaj pesto sos, to je ovako neka obična kifla, sandvič kifla, nemam pojma. I znači stavljamo paradajz, ovako, mozzarellu i malo maslinovog ulja, tako, i to je to. Ovde sam skuvala kukuruz, kukuruz je brutalan, probala sam malo, odsekla sam malo da vidim da li je kuvan i toliko je lep, znači neverovatno. Ovo Doroteja obožava, tako da sam i to skuvala. A ovde imamo papaju, ovo su borovnice, grožđe. Ovo je dragon fruit, ne znam da li se zove zmajevo voće, ja sam videla da ga ljudi zovu tako, ali to je dragon fruit. I imamo lubenicu i još lubenice, ja mislim da je to sasvim dovoljno. Dobro jutro, dragi ljudi, danas idemo na plažu. Evo, ja sam ovde spremila doručak. Doroteja, paziš? Spuštamo, bože... Tako, Srđe, bravo, bravo. Spremila sam doručak ovde i sada ćemo da doručkujemo i idemo. Kažu da je danas maksimalna dnevna 37. Ja ne znam da li smo pametnu odluku doneli što krećemo ujutru, ali vidjet ćemo od situacije tamo. Problem je što ovde jako brzo pada mrak. Znači, u 6 je već totalni mrak, tako da ona se budi negde, recimo, oko 3:30-4 iz dremke, dok mi stignemo tamo, bukvalno bismo bili tamo nekih sat vremena. Tako da, ići ćemo sada, ako bude baš pretoplo, sklonit ćemo se negde u hlad, mada mi imamo suncobran, ali vidit ćemo tamo od situacije. Ovo je seoba Srba. Seoba Srba, Rumuna i ostalih nacija. Krenuli smo kao da idemo negde da se selimo. Znači imamo i pozadi ovo, katastrofa, a idemo samo na plažu. Ali dobro, valjda je to tako, moraju igračkice da se ponesu. A zove, bit ćemo ceo dan, tako da imamo dosta igračaka. Vidjet ćemo da li ćemo biti ceo dan. I hrane. Lopta ona nije, ne smo ponavili. Tu je. Tako da to je normalno. To je normalno. Idemo sada u auto. I evo nas, stigli smo. Prvi utisak jeste da je ovo onako baš jedno hipi mesto, sve je šareno. Sve je u ovako veselim bojama, sad ću da vam snimim da vidite kako izgleda, preslatko je. Evo da vidite prve neke snimke, ali ću posle ja proći da vam pokažem malo bolje. Izgleda da je baš ogromno. Tamo su, vidite, delovi sa ležaljkama, a ovde je kao taj free deo. Šta si videla, Srđa? Bol! A bol? Gdje je bol? Izvoli. Ajde, Doroteja, malo da se namožemo. Da. I ja. Da se zaštitimo sunca. Tako. Malo rukice. Aha.
malo tu, malo smo od peska, ali nema veze. Ok. Da, hoćeš još? Ajde. E, kako je, ljubavi? Ovo je lepo, znači voda je prelepa. Onako malo je toplija, nije hladna, ali baš... Ne, baš prije, baš super. I lepa je boja skroz, da. baš. Evo, vidite, boja je super. Super i temperature je jako prijatna. Ajde u tebi. A njih gde? Evo, trenutno ubacujemo ribice da plivaju u ovoj flaši. I fokusirani smo. 3, 3, 4, ajde, možeš ti to? Pala je. Pala je. Pala je. Ajde, možeš. Pala je. Ajde s druge strane, ova. Odav, s ove strane. Bić. Ovo gureš. Lepa lubenica. Kako jede Doroteja? Mislim, iskreno nije nešto lubenica. Ja sam sinoć probala. Ne mogu da se uporede sa našim lubenicama. Ali, može da prođe. Hey, baby! Nemoj da mi ideš, baby! Baby! Nemoj da si pobegla, baby! Sada je vreme za kukuruz. Kako Doroteja jede kukuruz? Njam, njam. Doroteja je zaspala, bukvalno je zaspala u moru koliko je bila umorna. Znači, izmorila je voda samo da. Samo želim da vam pokažem ovako kako izgleda jedan pop-up ovde na kite plaži. Došao sam da uzem neko osvježavajuće piće. Ja ću uzeti iced americano, a Adriani ću uzeti iced matcha. Tako da, to je to. Evo, Sava nam je uzeo neki hladni napitak. Ovo je matcha sa kokosovim mlekom, a ti si uzeo šta? Cold brew? Ja sam uzeo iced americano. A, to je kao cold brew, ne? Da. Otrecam. Ovo je bolje 100 puta. Dobro. Savršeno. Evo, došli smo da uzmemo Doroteji jedan sladoled. Ovo je inače 100% voće i uzeli smo i mango. Evo, malo smo se sklonili od sunca. A vidite kako imaju ovo ovde natkriveno. Znači, ovde može sesti bilo ko. Nemate obavezu da kupujete bilo kakvo piće ili hranu. Ali na svakom koraku bukvalno imate ovde da jedete, da pijete, a ono što mi je privuklo pažnje su ovi kreveti. Znači, da li ovde deca leže ili nije mi baš jasno. Ali evo da vidite, idem ja malo tamo da se prošetam da vidim šta ima da vam pokažem. Mislim da sam ozbiljno izgorela, ne znam da li se vidi, ali uživa se i tekako vidi. Evo ovde su ovi zdravi sokovi i možete ovde staviti blender i sami da izblendate taj voćni sok. Ovde je kao neki bazar, možete kupiti odeću, obuću, kupaće kostime, igračke, svašta nešto. Imate i parfeme, kupaće kostime, to sam već rekla, ogrlice, narukvice, svašta nešto. This is treats, šta je ovo? Šta je ovo? Neki sladoled. Da, svuda ima sladoleda. I evo, polako su počeli da puštaju ove zmajeve, zato što ovde konstantno duva vetar, ali džabe što duva kada uopšte nije hladno. Evo, došli smo ovde u ovaj Mexican fast food i ja ću uzeti burrito, a Sava će uzeti tacos. Evo, ovo su Savini takosi i ovo košta 10 evra. I ovo je moj burrito, doduše, stvarno je lepo napunjen i on je oko 10 evra. U stvari ne ekstra 2-3 evra za guacamole. Moj burrito je savršen. Tvoje? Savršen.
savršena. Baš dobro, baš dobro. Dobro, daj da probam. Ovde je zapravo zalazak najjači i sve više i više ljudi ima. Znači, pogledajte koliko ovde ljudi ima. Jako, jako puno. A, gde je Dorotea? Vidite? Evo je... Evo je Doroti! Evo, Dorotea i ja pravimo sada. Wow! Wow, Doroti! Pogledajte kako je lep zalazak. Inače, mislim da je gotovo kupanje i da ljudi treba da izađu iz vode. Evo, Doroteja našla neki balon ovde, obožava lopte, balone i ne da nikome, samo je njeno. Ljudi se ovde zabavljaju, sada je malo prijatnije ovde u Dubaju, igraju odbojku na pesku. Ovde imamo i tenis, imamo padel, imamo svašta nešto još za decu. Kao što možete vidjeti. Adriana? Ja sam šta je s tobom? Od trčanja za ovim balonom. Hej! Kako izgleda noću. Tamo su kafići i restorani. Tako da sve je puno. Zdravo ljudi! Evo sada smo se spremili i idemo u Green Planet. Idemo da pokažemo Doroteji neke životinje. Izašlo nam je par puta na Instagramu da je jako dobro za decu, tako da eto, iskoristit ćemo ovu nedelju da idemo tamo. Evo, parkirali smo ovde auto i kaže da je veoma blizu. Inače, ovde je parking besplatan. Parkirali smo u garaži i idemo sada u lift. E, ovo je mesto gde mi idemo, zove se The Green Planet. I nalazi se u City Walku, ne znam kako se kaže najiskrenije. Čekaj da zovem ovde. Doroteja se malo uspavala u autu, ali sad će sigurno da se razbudi kad bude videla sve ove životinje. Evo ga, veliki pauk koji se pomera. Idemo sada da kupimo ovde karte. Cena je 350 dirhama, što može biti nekih 100 evra, mislim da je dobar dan 100 evra, tako da, mislim, kako bih vam rekla. Nismo ni znali koliko je karta, ali dobro, ne veze. Ovo je ovde park za decu i ovde možete kupiti sladoled i tako dalje. Evo da vidite, ovde se deca penju, igraju se, ovo su neke velike bube. Pogledajte. Evo ljudi, ovo je zapravo samo ulaz ovde. Kreće se od 4. sprata gore i spuštamo se dole. Ovde je veliki ovaj akvarijum sa ribicama. Doroteja je se definitivno razbudila i presrećna je. Šta je to, ljubavi? Evo, evo. Maši joj, maši joj. Ćao! Pošalji poljubac, blavo kis. Mua. Pa kažeš, Doroteja? Recimo, ne. No. Ede maši mu. Bye bye, bird. Doroteja je u transu, znači. Šta kaže? Ne, boji se. Evo, i iz ove perspektive da vidite kako izgleda. Ja se malo bojim visine do duše. A ovdje imamo i jednog guštera. Dobar dan, a on spava. Spava, nani. Kako nani gušter? Tako, nani. A tu nam je i majmun. Doroteja, kako kaže majmun? E, našli smo lemura. Koji takođe spava. Spava jedan.
A Doroteja hoće da pipne ovu vodu. Kako da je pipne sreća? Ne možeš da pipneš. Ne možeš. Mi ćemo pogledati odavde. Gore, kako izgleda. A lemur jedan spava. Pogledajte samo ove male. Mislim, to je toliko male, no kao moj nokat. 100% su otrovne, preotrovne. Dobro. Čim imaju takvu jaku boju, pretpostavljam da su katastrofa otrovne. Smrtno otrovne. A možda i grešim, nemam pojma. Ne razumijem se. A, ene i zmija tamo. To je ta. Kako kaže žaba? Ragged, ragged, ragged. Plaši se, a? Plaši se. Čekaj da vidimo gore što imamo. Au. Le Bože, kako su gadni. Batman. Ej! Alo, dole! Spustite se dole, ej! Ej, tako stojiš naopako. Idemo sada dole, mislim da postoji još jedan nivo sa životinjama i to je to. Vratili smo se sada kući. Ja sam gospođa jutros napravila i ručak. Napravila sam grašak sa junećim mesom, to jest telećim mesom. Sada ćemo mi da ručkamo, čekamo Doroteju da se probudi i idemo kod naših prijatelja u Dark Hills. Oni žive ovdje na nekih 40 minuta od nas. I idemo da se vidimo, da se ispričamo kako je prošla naša protekla nedelja i eto da vidimo i tu oblast, jer jeste malo jeftinija u odnosu na Krik ovdje, pa da vidimo kako, da li bi nam se dopao taj tip community-a da eventualno uzmemo sljedeći stan tamo. Evo, stigli smo ovdje u Damak Hills i ovdje smo u restoranu. Sada ću vam pokažem kako je ovdje lepo. Čekamo sada prijatelje da nam stignu i popit ćemo jednu kaficu i kući. Doroteja se naravno ludo zabavlja, tamo gdje je voda, tu je i njena sreća. Imate pogled ovdje na ove golf terene. Prelepo je. Ovako izgleda restoran. Kidanje. Nisam ni znala koliko ima Balkanaca ovdje u Dubaju. Što duže živim ovdje, to shvatam koliko nas zapravo ima. Pre par dana sam vidjela da postoji dostava sa našom hranom nacionalnom. To jest nacionalnom balkanskom. Zato što sam vidjela da imaju teletinu ispod sača, imaju ćevape, imaju pasulj, šta još, grašak, gulaš, kiseli kupus, svašta nešto. Tako da sam ja poručila sada. Danas sam odlučila da ne kuvam i poručila sam to i zajedno ćemo isprobati čim mi stigne. I evo, sada mi je stigla dostava hrane. Jedva čekam da vidim šta ima sve unutra, šta sam sve poručila. Malo sam možda i preterala sa hranom, ali dobro, nema veze, ostaće za sutra svakako. Vidite ko se to meni probudio. Dobro jutro. Vidiš ti što se ovdje ima, mači? Ćemo da jedemo? Čemo da ručkamo? Mače moje. Sada konačno ne moram da budem tiha, pošto se gospođica probudila i idemo redom. Šta li je ovo? Opa, ćevapčići. Ovdje imamo ovaj domaći hleb.
Dalje, ovdje imamo sarmu. Ajde da čekamo. Ovdje imamo i punjene paprike. Njam, njam. Ovo je pire krompir i ovo je pire krompir i ovo je pire krompir. Dalje, Savina i moje omiljene zalučene paprike. Znači nešto najomiljenije na svetu. Dalje imamo šopsku salatu, imamo kiseli kupus. Ovo je teletina ispod sača. Da, teletina ispod sača. I mislim da uz tu teletinu idu ovi krompirići. Predivno izgleda. I pasulj. Ja inače nisam ljubitelj pasulja. To svako ko me prati zna, ali ovo toliko miriša dobro da ću sigurno probati. Doroti, sad ćemo ti i ja da probam. Hvala ti. Čekaj, treba mi i kašik. Ja ću sada sve prvo da probam, pa ću onda da jedem kako treba kada dođem Sara. Pa te si strpala sve to ustanače, mami? Sunce moje. Ča probamo pasulj prvo. Samo da vidi mama da nije ljuto. Ne, šta je ovo? Ne, ovo je gulaš. Znači da krenemo od gulaša. Ovo je gulaš. Ja sam mislila da su dve porcije pasulja, ali je gulaš. Ham. Njam, njam. Lepo je. Pire. Odličan. Gulaš. Meso se raspada, jako je ukusno, iako bih možda malo voljela da je gušći, malo je više tečan, ali u svakom slučaju jako ukusno. Prelazimo na punjene paprike. Jedno od mojih omiljenih tradicionalnih jela. I moja mama je pravila najbolje paprike, pa da vidimo kakve su ove. Malo bliže da vam pokažem i da vidite koliko punjenja ima. Vidite. Gospođice. Odlično. Malo bih voljela da je slanije. Malo, ali ja generalno preterujem sa kada je to u pitanju. Aj, probaj ovo. Lepo? Lepo? Lepo je. Ovo je teletina ispod sača, krompir i šargarepu. E, onda probamo ovo, Doroti moja. Šta je? Čupamo šargarepicu. Ono što mogu da primetim jeste da se meso raspada. Koliko je mekano. Pogledajte ovo, znači ovo se raspada. Iskreno da budem, sumnjala sam u ovaj sač, ali znači savršeno. Sada ćemo da probamo sarmu. Sarmu, čekaj mama da iseče ovo ljubavi. Ono mi je veliko. Hoćeš da probaš ti? Dosta je drugačija nego naša sarma. Malo sam se šokirala ukusom. Ukusno je, ali je prosto drugačije. Ali to ne osporava dobar ukus. Ti je maca, ljubavi. Ti. Nije to maca, ljubavi. To je... Ti vidiš ti mačku? Ti vidiš mačku? Ja volim sve što je kisela. Kaži mami, gdje je maca? Ili meda? Če da neseš medu? E, sad ćeš ovo i ti da probaš da vidim tvoju reakciju, jako me zanima. Kiseli kupus. Nešto najsavršenije na zemlji.
Njoj se ne sviđa nikako. Mmm, mama voli. Ti kao tvoj tata ne voli kiselo. Ne, nikako. Sve u svemu jako dobra hrana. Imam neke nebitne zamerke, tipa nešto mi nije slano. Da to, to je mama. Ko je to pored mame? Ko je ovo? Ko je to? Beba. Beba. To je beba. Da, ali uglavnom odlično je. Tako da ako patite za našom hranom ovdje, ovo je velika preporuka. U pitanju je brand Slow. Možete... No. More what? Aha, no. Pošao. Izvoli. U pitanju je brand Slow i možete ga poručiti, ja mislim, preko Karima i preko Talabata. Nisam sigurna. Proverit ću pa ću napisati. A ostavit ću njihov broj da možete odmah da ih kontaktirate. Evo, stigao nam je i tata. Ćao ljudi. Sad će tata da proba pasulj, da oceni kakav je pasulj. A ja da završim sa ovim kolom. Bibi. Premekano je, Bibi. Znači ne shvatate koliko je mekano. Ne pao. Beba. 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 Moram ja da pravim. Beba. Ovo verujem da je prelako. Beba. Beba. Hoćeš ti da probaš malo? E, probaj. Beba. Mislim, naravno da joj se sviđa. Evo, ja ovdje završim. E, ljudi, postoji jedna stvar koju ja nikada nisam vidjela, nigde. Mama, okej, okay, sorry. A to je... da, ovdje ne morate da gubite vreme i da idete... da točite gorivo, neko gorivo dolazi kod vas. Znači, bukvalno postoji onako kamiončić koji dolazi gde god mu vi kažete i oni vam tu toče gorivo. Mi smo morali to da probamo, je to besplatna usluga? Da, besplatna usluga, plaćate gorivo kao i na pumpi. Kao i na pumpi. Tako da to moramo da probamo, idemo sada dole. U pitanju je firma Kafu. I sada ćemo mi da uparkiramo vozilo iza, sada ćete vidjeti taj proces. Evo vidite, bukvalno je ovo pokretna benzinska stanica. I sada će da nam gospodin natoči gorivo. I eto, gdje god da ste, možete natočiti gorivo. To je super stvar za one, kao što sam ja, za one koji mrze da idu na benzinske stanice i čekaju posljednji kilometar da im se upali lampica da treba da odu na pump. Evo, natočili smo gorivo, idemo nazad u garažu. Znači, gorivo je koštalo, koliko samo, dve... Pa, 2.500 dinara. 2.500 dinara, ceo rezervoar. Verovatno nije bio toliko prazan, da, ali prazan rezervoar, u svakom slučaju... 90% je bio prazan. Da, znači skinu vam sa kartice novac, ne treba da nosite ni keš, ni da nosite karticu, samo vam skinu novac sa kartice i to je to. Zdravo ljudi, nisam vam nešto posebno snimala ovih dana jer se generalno nešto ni specijalno nije ni dešavalo. Dani su nam poprilično isti. Uglavnom je to bazen, igralište, igralište, bazen, kuvanje neko i tako dalje. Uglavnom vikendom idemo negdje, tako da planiramo sada sljedeći vikend gdje ćemo ići. Bitno nam je da to lepo iskoristimo. A sada idemo u parkić jer se otvorio novi parkić, to jest renovirao se kada smo mi došli i sada je konačno gotov. U pitanju je park sa vodom, tako da idemo da vidimo kakav je. Da vidite kako izgleda ovdje taj vodeni park. Sa druge strane su deca i ne bih smela to da snimam. Ali evo da vidite kako ovdje to izgleda. Ima baš svega i svačega. Tako da ovdje je nezaobilazno da postoji ovaj vodeni park. Znači i ovo ovdje ispušta vodu. Ali vidite, pritisak se povećava. I stane. Evo, upalilo se sada ovo, jako je zanimljivo, Doroteja obožava vodu,
i ne sumnjam da će biti jako lepo ovde. E, zdravo dragi ljudi, ja sam sada Doroteju uspavala, doduše malo ranije nego inače. Bile smo na bazenu celo jutro i moram da priznam da se toliko izmorila. Sve vreme je plivala, naravno u onom malom bazenu, padala, ustajala, padala, ustajala. Posle smo zajedno uzele kanticu i vodu i onu kofu za zalivanje. I zalivale smo cveće, drveće, tako da mislim da se baš umorila. No ja ću sada da sebi skuvam kaficu, da otvorim neke pakete koji su mi stigli sa Amazona juče, to jest sinoć. Danas očekujem još jedan, to je njen onaj Scoot & Ride skuter, pa ćemo otvoriti kada bude stigao. Obično dostava stiže negde oko 4 popodne, tako da ćemo to snimiti, a sada je stigao onaj toranj. Nadam se da nema puno za sklapanje, zato što mi se to iskreno sada ne radi. Više bih voljela malo da uživam, zato što juče, to jest sinoć, smo imale baš burnu noć, Doroteja i ja. Ceo dan sam bila sa njom i Sava je došla poprilično kasno. Mi smo već bile u parkiću, on je u parkić došao negde oko 6:30. Bila sam ono ceo dan sa njom, sve je to okej, ništa tu nije problem. Da je ona htela da zaspi uveče. Znači, obično, recimo, oko 8 se kupamo i posle 8 odmah leže da spava i uspava se. I to je bio taj moj okidač gde sam onako pukla, jer sam ceo dan bila sa njom, potpuno sama, bilo je tu svega i svačega, ali normalno kao i svako dete, nije, to nikakav problem nije, ali kada zaspi u 8, znam da imam neko svoje vreme da radim ja šta hoću, da li je to editovanje, da li je to snimanje, da li je to, znači, nešto svoje, da li je to samo ispijanje kafe ili šta god. Međutim, ona uopšte nije htjela da se uspava, znači, baš smo se pomučile, ne znam, ja mislim da sam je sat vremena uspavljivala, možda čak i više. Te smo došle ovde, te smo tamo otišle, pa taman zaspi na meni, pa da ja prebacim, probudi se, razbudi se, krene da vrišti od plakanja. Mislim, jedino što mi pada na pamet jeste nicanje zuba, jedino to, da je to nervira i da je to stvara presiju, inače nemam pojma šta je bi. Dakle, stigao je ovaj paket i još jedan ovaj, ovi su neke moje gluposti. Upravo ćemo ovaj manji. A nije mi se, a možda i ovdje se stavak. Nije mi se ovdje, ovdje su posteljine sad. Zaboravila sam da sam udala posteljinu, pošto Teodora dolazi sada za vikend, a mi ovdje imamo samo jednu jedinu posteljinu, tako da sam uzela ovu posteljinu. Napisat ću vam cenje. Pošto ne mogu sad, ne znam na pamet. Ali to je obična, klasična, bela posteljina. Evo je još jedan ovdje. Kako? Krenemo od paste za zube. Znači smo ove dve paste za zube. Ja sam najveća žrtva marketinga na TikToku, uzela sam ovu neku masku, ja mislim da je ovo korejska maska koja je ultraviralna, tako da isprobavam i javljam. Uzela sam ovaj gotovi lak za kosu, zato što nemam nijedan lak, a jako mi treba. Dve lopte, Doroteju za bazen. Uzela sam ovo, da ovo sigurno može da se nađe i na Temuu, ali eto, ja sam glupača koja je platila samo više, a ovo je isti kvalitet. Jeste malo rano, još uvek za ovo. Mislim da se kreće sa ovim malo kasnije.
Uglavnom, ovo je set za pomaganje u kuhinji. Ovo je Dorotein set. Mislim da se neke stvari mogu koristiti od godinu i po dana, a neke od 3 godine. Tako da ovdje ima svoju dasku za sečenje, svoj nož, svoju viljušku i tanjire. Tako da, eto, to mi je super stvar. Bilo mi je tu u pretrazi pa rekao ajde da odmah i to poručim. I sada ono najbitnije, a to je ovaj toranj. U pitanju je onaj Montessori toranj, gdje olakšava bilo kakvu radnju u kuhinji, zato što je dete sve vrijeme uključeno u sve te radnje. Tako da dve muve jednim udarcem, to jest, da li su dve muve jednim udarcem. U suštini razvijate motoriku kod deteta, i grubu i finu motoriku, tako što vam pomaže u kuhinji, doduše to će vama sigurno produžiti vrijeme u kuhinji, ali je to jedan način kako da provedete vrijeme sa detetom, a da napravite i ručak i usput da se dete zabavi, jer ono ne zna da li je to igra ili pravi ručak. Tako da, čuo sam vam dosta preporuka za to, tako da sam odlučila da uzmem, ali kažem vam, možda je čak ona još uvijek mala za to. Iako sada sve vrijeme hoće da bude kod mene dok ja bilo što pravim, pa je stavim na tu radnu ploču, što mi je izuzetno nebezbedno. Tako da vidit ćemo, mada da, mislim da je možda još uvijek mala za to. Jo. Ko će sve ovo da šrati? Mislim da će ovo sačekati ipak Savu da se vrati s posla. Ovo je 3-1 Montessori toranj, zato što može, znači, da bude toranj gdje vam dete pomaže u kuhinji, može da bude tabla za crtanje i može da bude kao sto i stočić. Čekati Savu, ali ipak nisam. A jako me zanimalo kako će ovo ispasti, tako da sat vremena kasnije. Malo sam se pomučila oko ovoga, ali uspjela sam na kraju. Nije bilo baš tako jednostavno, milion rupa, milion svega. 2 puta sam pogrešila, morala sam sve da skidam haos. Dakle, ovdje se dete popne, stoji ovdje, ima ovaj držač da ne može da padne pozadi. Druga funkcija, dakle, kao što sam rekla, on se skida ovako. I sada ostaje sto i ovo je kao stolica gdje može, znači, dete da sedne, da ovdje crta, piše šta god. I se ovdje ovako zatvara. Te male žabice. I to je to. Inače, Sava je otišao danas na posao nešto kasnije. To jest, otišao je u obilazak Dubai South-a. To je njihova kompanija organizovala. Odete do određene tačke i od te tačke vas vozi autobus u Dubai South, to jest u Emar South. I u obilazak cijelog područja, kažu da je to jako, jako dobro sada za investiciju, tako da je obavezno otišao da vidi i sad ćemo da čujemo šta je to Sava rekao. Evo, samo da bacimo pogled kako je unutar sales centra ovdje u Emaru. Nalazim se u community u kojoj se zove Dubai Hills Estate i to je upravo ovaj tu community, ogromna, ogromna oblast. Jedna od najtraženijih od u Dubaju. Mnogo agenata ima, mnogo ljudi koji su zainteresovani
naravno za sve projekte od najvećeg developera MR od u Dubaju. Evo, upravo Creek Beach gledamo, otprilike tamo gdje Adriana i ja živimo, a ovo je ceo Creek Harbor. To sam imao priliku pre par dana da vam predstavim kroz Instagram, a evo sada još jednom kako izgleda i naravno Dubai Downtown, Burj Khalifa. Upravo sam slušao uvodne reči sales menadžera ovdje u MR-u za ovu eriju ili oblast u Dubaju. U pitanju je Dubai South, konkretno MR South. Dakle, novi community u Dubaju, Dubai se polako, ali sigurno širi ka Abu Dhabiju. I ovo će biti jedan izvanredan community. Iskreno, Adriana i ja se već interesujemo odavno za ovaj community. I ono što je dobro, što je ovo u razvitku, tako da možete očekivati kapitalnu dobit za par godina kada se ovaj ceo community bude izgradio. Tako da sada nas čeka autobus ispred i idemo u taj community, u tu oblast, da vidimo kako izgleda, koliko je udaljeno i šta će tu sve da se gradi. Evo, upravo se nalazim u MR Southu. Ovo je golf course i ispred mene su vile Golf Links. Sve su rasprodate, ali ovdje će tek da se gradi i tek će biti zanimljivih projekata. Evo i Dorothy nam se probudila i naravno oduševila se ovom loptom. O, evo ovom. Dorothy, daj mami šrafciger, to ti boli. Bol! E, da vidimo šta je ovo. Inače, pošto sam neiskusna mama, pitala sam iskusne mame šta treba kupiti. Desetu od godinu dana. Da li bicikl, da li trotinet, šta? Bol srećom. Najviše su mi pisali za onaj balans bicikl sa dva točka. Međutim, bilo je dosta i negativnih strana toga, a najviše preporuka sam dobila za ovaj Scoot and Ride. Jel' tako? Jel' tako dobro? Da. Juče, danas je već stiglo. Kažu da je jako lako za sklapanje. Pa ćemo da ga sada sklopimo i idemo na igralište sa novim vozilom. Brm, brm, sreće, da. Čekaj, ovo ovako idem. Dear baby. Ja? To je mama. To je, ja mislim, mama. Probaj svoje novo vozilo, dođi. Dođi, dođi. Brm, brm. Ajde. Brm, brm. Ija. Ija. Oh, kako si skačka. Ija. Sad se odgurneš ovako nukicama. Ovako. Uiii. Da vidi tata, kako radiš ti? Ajde. Vozi. Vozi, Miško. Vozi. Evo da vidite na praktičnom primjeru kako izgleda ovaj toranj. Znači, ovo je teška katastrofa, šta se upravo desilo. Znači, ja sam sklapala sat i po vremena ovo, da bih na kraju shvatila da to ne valja i da nije kao sa slike i da sada sam zvala Amazon i sutra će da dođe čovjek po to i moram da ga rasklopim sada da bih ga vratila. Znači, ovo je katastrofa. Zašto ga vraćam? Iz prostog razloga, zato što je ovaj deo previše mali. Znači, obično bi trebalo da bude do ovde, a ovde je previše malo. Znači, ona bukvalno kad stane, tu pokrije ceo ovaj deo, što je potpuno nebezbedno i ja želim da vratim ovo. Nisam skontala odmah, ali tek kada je stala na to sam videla koliko je to zapravo malo. Tako da sada moramo da ga rasklopimo i poručit ćemo novi, koji ponovo treba sklopiti. Haos. Mislim, znate šta je problem? Onda je najveći problem što je sve u svako doba dostupno. I problem je u tome što mislim da ću se ugojiti 15 kila ovde. Zato što svako veče već jedemo palačinke, Dubai palačinke koji imaju milion kalorija. Sada smo poručili nešto drugo, zato što su nam se smučile te palačinke, ali sad ćemo da isprobamo. Malo se, vidite,
ovo pomerilo zbog dostave, ali ne sumnjam da je kvalitet i ukus fenomenalan, zato što su im palačinke brutalne i uopšte ne štede na materijalu, nego vidite koliko ima pistaća, koliko ima svega. Koliko je ovo koštalo? Čekajmo. Gdje je cena sada? Koliko je ovo koštalo? 100 dirhama. 25 eura. 100 dirhama je ovo bilo? Sve. Ojo, a ne, imamo 3 komada. Pa šta si uzeo ti? Pa ti nisi normalan. Ne poručujem svaki dan. Ti nisi normalan, znači... Imamo za sutra. Aha, 25 eura je ovo, ovo i ovo. Super lukska štota je ovo. Šta je, bro? Rice pudding. Topped with kaštuta kešta. Slično. Ljudi moji, ne zna se šta je bolje. Znači, najveća preporuka na svetu za ovaj brand. Ja mislim da je to franšiza i da oni imaju još neki lokal negde u svetu. Mislim da je ovo egipatski brand, ali sve im je dobro. Znači, bukvalno šta god da uzmete, brutalno je. Evo, ja dolazim u teretanu samo da bih mogla da jedem te palačinke i te njihove poslastice. To bi bilo to što se ovog videa tiče. Vidimo se u narednom. Ljubim vas.